Dobar dan, gledate Tri tačke. Moja gošća danas je istoričarka umetnosti, kritičarka i nezavisna kustoskinja koja radi i ovde i širom planete. Govori 6 jezika. Kada čujete tako nešto, pomislite verovatno i vi kao i ja na jednu neverovatnu slobodu koju samo neko ko živi u svetu umetnosti može da ima. Iza svega toga stoji široko obrazovanje i učenje koje nikada ne prestaje, ali stiže i nagrada. Status u profesiji za koji čovek, u ovom slučaju žena, može da se izbori bez obzira na veliku konkurenciju. Maja Ćirić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Ivana, ovo stvarno divno zvuči, hvala. Pa, tako nekako, otprilike, kad pročitam vaš CV, prosto kome se ne vidi kraj, a mnogo ste mlađi od dužine svog CV-a, zaista sam ostala impresionirana. Šta je u stvari nezavisna kustoskinja? To je mogućnost da se slobodno misli, to je istina. To ne znači da ne sarađujete sa različitim agentima, ali to je mogućnost da svaku situaciju u kojoj se nađete kroz umetnost, umetničke prakse, kao njihov reditelj recimo, pokušate da osmislite, da posredujete, da tražite gde su mesta za novo mišljenje u društvu u kojem živimo, da ne ilustrujete ono što postoji, nego da nađete probleme koje postoje u društvu, da onda u saradnji sa umetnicima, ali ne samo sa umetnicima, već i sa različitim teoretičarima, istraživačima iz različitih oblasti, stvorite neku vrstu znanja. I onda kažete, ovo je alternativa mainstream medijima. Ne da su oni loši, ali da postoji drugačiji put, da postoji nešto što je nezavisno mišljenje. Da, i da u sve to pričate jednostavnim jezikom, što je retkost u svetu umetnosti. Vi umete da približite to. To mi se jako dopada. Zato što zaista neki put mistifikacija bude nešto što čoveka udalji od... Pa, umetnost često postoji to kuli od slonovače, kao nešto što je izolovano od društva. Ja mislim da je neophodno da se približi široj publici. Nije umetnost nikakav bauk, to je jedna divna mogućnost da uzvisite svoje postojanje u Srbiji danas. Ja ne kažem da je estrada loša. Estrada ima svoje... Mislim, svako od nas je u jednom trenutku završio na stolu u kafani, sigurno. Ali ja mislim da je umetnost i savremena umetnost i mogućnost da se ode u galeriju, da se gleda ili da se pogleda neki dobar film, sasluša neko muzičko delo. Mislim da može da nam pomogne da sagledamo svoje postojanje uz pomoć neke uzvišene perspektive. Da, evo, neke slike su već krenule. Ovo je nešto jako interesantno. Interesantno u čemu ste vi učestvovali nedavno. Ja sam ove godine bila glavni kustos za Mediteransko bijenale mladih do 35. godine iz 26 zemalja i to se događalo u Tirani u Albaniji. Ovo su slike iz Nacionalnog muzeja u Albaniji na njihovom glavnom trgu. Ja sam bila jedini kustos za vizualne umetnosti, što znači da sam morala da se bavim sa radovima 80 umetnika iz 26 zemalja. Što je divno jer prošlo je samo možda 5 meseci. Ne, koliko, možda malo manje, ali ja već vidim imena koje izlaze na međunarodnu scenu, ali ne sad kao u toj, kako se kaže u fudbalu, petlić ligi ili ovim, nisu petlići, nego vidim da su sad već u nekim velikim događajima i mnogo sam ponosna, u stvari, pre par godine u Beograd došla jedna kineska umetnica i onda su mi rekli, zašto od svih umetnika koje smo ti poslali iz Kine, zašto nisi izabrala one koji su već bili na velikim nagradama, velikim izložbama? Ja kažem, zato što tražim nove talente. I evo, prošlo je 3 godine od tada, ona je sad finalistkinja, Yuji se zove, finalistkinja Hugo Boss nagrade u celoj Kini. Znači, ona je uspela da uđe u prvih 5 u Kini. Tako da ta mogućnost da novi ljudi daju novi pogled na svet je fantastična. Ona je u stvari moj razlog za život. Da, kad smo već kod ovoga, još uvek je aktuelno zato što je bilo relativno skoro. Interesantno je da se dešava u Tirani. Tirana, koliko god da je blizu, nama jeste velika nepoznanica. Nemamo običaj mi odavde da svratimo u Tiranu i da upoznamo taj grad i njihovu kulturu. Rekli ste mi da je kod njih vrlo živa scena. Pa, na mentalnoj mapi naravno da je bilo dosta prepreka, imamo i dosta stereotipa u odnosu na Albance, svakako, to moramo sa tim da se suočimo, ali je činjenica da je Albanija, da se sada, što se ekonomije tiče, ne pričamo o nacionalizmu u različitim zemljama, ekonomski je ovo tržište povezano, ideje se razmenjuju i tekako, mnogi događaji se dešavaju u Tirani, mnogi događaji su i u Beogradu, frekventnost ljudi između Tirana i Beograda. Imate menadžere koji imaju
ofise i u Tirani i u Beogradu, par dana su u Tirani. Fantastičan jedan grad gde se promene dešavaju kao i u Beogradu. Da, videli smo malo pre sliku jednu divnu fasadu s polja. Otkrili ste tamo nešto jako za sebe inspirativno. To je ambasada stare Jugoslavije. Ne, kažemo, nema stare Jugoslavije. Jugoslavije, Jugoslavija, sad je to neki post-jugoslovenski prostor. To je ambasada jugoslovenska koja je zatvorena, liči na palatu venecijansku, prelepa. Jedna zgrada u kojoj je s polja, iznutra je ostao samo jedan stari klavir. Da, to je unutrašnjost ambasada. Ovo su radovi jednog austrijskog kolektiva, Jürgen Kleft, koji ove nedelje imaju izložbu u Engleskoj. Ta ambasada je fantastična. Mislim, govori o veličini zemlje u kojoj smo mi nekada živeli. Ali napuštena i zapuštena. Napuštena i na prodaju. Ne znam, neko može da shvati nešto iz toga. Ali vam je bio dozvoljen pristup i to je... Ne, u poslednjem trenutku. U poslednjem trenutku sam dobila mogućnost da radim u tom prostoru. I to je savremena umetnost. Nemojte da bežite od nje. Ona vam otvara nove prozore. E, upravo kada o tome pričamo, evo sad dogledamo neke postavke, neke instalacije. Kao što ste rekli malo pre, da je važno ljudima jednostavnim jezikom govoriti o umetnosti, također im treba približiti savremenu umetnost i kada je ne razumeju. Čovek kada nešto ne razume, on se povuče i osjeća se inferiorno, jer smatra da prosto nije preskočio neki zid koji neki drugi ljudi jesu preskočili. Kako ljudi da prime savremenu umetnost kada je ne razumeju? Pa kao jednu mogućnost, kao mogućnost da se svet sagleda drugačije i bez straha i bez stida i nema pogrešnih pitanja u životu. Mislim da grešimo samo kada ne postavljamo pitanja, pa tako i prema savremenoj umetnosti. Naravno, umetnost je domen kreativnosti, to znači da to podrazumeva inteligenciju, ne obrazovanje. Znači, možda će neko ko nema nikakvo obrazovanje u oblasti umetnosti shvatiti to na dobar način, zato što ima intuiciju i inteligenciju, što je definicija kreativnosti, inteligencija i intuicija. Tako da izložite sebe savremenoj umetnosti i ako nešto nije jasno, pitajte. I sigurno, ja na primjer, muzika za mene je često koliko god slušala, ali pošto nemam obrazovanje, dosta toga u mom tumačenju umetnosti, muzičke umetnosti, ostavljam intuiciji. Tako da dozvolite sebi da pogledate na stvari na drugačiji način. Ono što je važno da razumeju svi u vezi sa savremenom umetnošću je da ona nije ona ogledalo realnosti. Ona je kritičko ogledalo realnosti. Ona pokušava ne da bude gorka ili ostrašćena, ali pokušava da vam pokaže na drugačiji način kako da gledate na realnost u kojoj živite. Da, umetnost čoveku daje jednu neverovatnu širinu. Vi živite u tom svetu i vi ste to osetili, pa znate kako je. I mnogo mi je slatko bilo kad sam videla u vašem CV-u koji pomenuh malo pre, građanka Srbije i Transnational Republic. Pretpostavila sam šta to znači i da, to znači upravo to, građanka sveta. Pa da, kao kosmopolitski jedan aspekt. Građanka sveta, naravno ja sam se formirala u 90-ih i evo sad sedim u jednom televizijskom studiju 90-ih godina, ja sam rođena 77. Gledala sam Ivana Đurića, pokojnog vizantologa, kako sedi u studiju francuske televizije i priča u Srbiji na savršenom francuskom jeziku pametne stvari i ja sam bila fascinirana i šta je, mislim, umetnost i šta je uloga svih nas, da jednog dana neko čuje nešto, seti se nekog Ivana Đurića i neke slike iz prošlosti koje će reinterpretirati u sadašnjosti. Zašto njega spominjem? Zato što pričati na francuskom o Srbiji u drugom okruženju, pa zar nije to i uspeh naše nacije, za one koji se deklarišu samo tako kroz prizmu nacije. Ja želim da budem građanka sveta i mislim da kroz praksu svoju to i pokazujem. Tako je. I umetnici i svi ljudi koji gravitiraju oko umetnosti i svi intelektualci jesu naši ambasadori kada izađu nekuda iz ove zemlje. Evo, otkriću gledaocima šta smo mi pričali malo pre. Ja sam fascinirana vašom karijerom koja se dešava van Srbije zato što mi je interesantno da jedna ipak mlada osoba je dobila priliku, znači ima takav status da može da radi bilo gde u svetu. A vi ste mi rekli, ali meni je mnogo važnije ovo što se dešava ovde i to je u stvari ono što je prava stvar. I jedno i drugo su mi jako važni. Jer ako zaboravimo odakle smo, mislim da smo... Jedno i drugo, nije situacija uvek idealna. Sloboda ima cenu. Sigurno da ima cenu.
ali je dobro zato što vam dozvoljava mnogo strasti prema onome što živite, prema životu kakav živite. I činjenica je da mnogi stvari nisu razrešene ni na svetskom planu, ni na domaćem planu. Ali ta mogućnost da umetnost pokuša barem da razreši našu svakodnevicu kroz neki drugi način mišljenja je fantastična. Ja sam jednog dana rekla, ali kada bi sve bilo savršeno, stvarno taj poriz umetnošću bi nestao. I u stvari nama treba mogućnost razrešenja, ta nada, utopija ako hoćete kažete, nešto što vas tera da idete dalje. Bilo u Srbiji, bilo da je u svetu. Ja ne volim kad se pravi ta razlika između Srbije i sveta. Beograd je svet, nekad smo govorili. Ja mislim da je bio i 20. godina za vreme avangardnih pokreta koji su paralelno opstajali prošlog veka, naravno, paralelno opstajali, ne znam, srpski nadrealizam, francuski nadrealizam. Nekad moramo malo dublje da porazmislimo o stvarima koje se dešavaju, zato što tu ima toliko toga i često je pozitivnije nego što mislimo. Da. Maja Ćirić, nezavisna kustoskinja, gošće na N1 danas, pričamo o umetnosti kod nas, umetnosti u svetu i o jednoj impresivnoj karijeri ove mlade žene. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Maja Ćirić, nezavisna kustoskinja, istoričarka umetnosti, kritičarka, gošće Tri tačke. Pričamo o svetu, pričamo o Beogradu, pričamo o umetnosti. Još uvek je aktuelno otvaranje i povratak na veliku scenu Muzeja savremene umetnosti. Kako ste vi doživjeli ceo taj svet godinama bez njega i šta mislite da znači sad njegov povratak? Pa ja mislim da smo ga doživjeli kao pravi vernici. Sastajali smo se po katakombama. Mislim, pre nego što su crkve ovi vraćanje, ako pravimo metaforu, zaista. I te katakombe još postoje, mislim, pod znacima navoda, naravno. Verovali smo umetnost uvek i ta umetnost nije bila komercijalna. Ona je bila borište za ideje, ajde tako da kažem. Znači, tu je bila naše, kako kažu na engleskom, battlefield za ideje. Još uvek je. Nadam se da će i muzej uspjeti da posreduje savremenost na način na koji, da da neki iskaz o savremenosti na način na koji nezavisna scena svakodnevno, instinktivno, jako brzo reaguje na svako dešavanje. To možda šira publika ne zna, jer šira publika naravno zahteva neku monumentalnost, mogućnost da se uđe u taj veliki hram umetnosti, ajde ako kaže muzej savremene umetnosti. Postoji pretnja, naravno, koju ja mislim da je malo ljudi osvestilo. Kineski kulturni centar će imati 6.000 kvadrata, a muzej savremene umetnosti ima 5.500 kvadrata. I ako ne izgradimo dovoljno jak stav prema savremenosti, onda ćemo živjeti možda kinesku savremenost. Ja sad malo banalizujem stvari, ali hoću da kažem, stvar je šira nego što mi mislimo. Nije to samo srpska. Borba za kulturu je uvek borba za neku dominaciju i ona postoji u Srbiji ravnopravno kao što postoji i Pompidu, na primjer, u Parizu ima problem sa kineskim kolekcionarima koji odjednom daju svoje velike umetnička dela, ali zato traže da kineski kustosi rade u Buburu, u čuvenom Parijskom muzeju. Tako da ta borba da se dođe, zašto je umetnost važna, vi posredujete ideje kroz nju. Kao što neko pravi reklamu, kao što neko pravi neki proizvod i plasira ga, umetnost je tu mnogo luksuzniji proizvod. Iako ja ne volim da mislim o umetnosti kao proizvodu, ali on je proizvod koji vam posreduje neko mišljenje. Vi kroz kupovinu tog umetničkog dela ili participacijom, znači učešćem, vi govorite neku istinu o svetu. E sad, nekad je to čokoladica, a nekad je to koje utiče na vaš organizam zato što je šećer, ja znam šta. Nekad nije čokoladica u pitanju, nego utiče na poimanje čitavog vašeg života. Kad ste već pomenuli Kinu, vi ste imali priliku da radite i tamo. Koliko je to interesantno i inspirativno za vas da odete potpuno na drugi kraj planete? Jel postoji za vas neka razlika kao što nama njihova kultura i umetnost sasvim sigurno deluju mnogo drugačije? Kineska umetnost je mnogo monumentalnija, ti prostori su ogromni. Ja nikad nisam videla toliko velike prostore, mislim, kao u Kini.
Pa znatiželja me verovatno vodi na drugi kraj sveta. Znatiželja i želja za smislom, u stvari da vidim kako sad iz tog ugla svet može da se poima, kako onda može da se na nekom drugom mestu kaže istina. Jer gledati na svet samo iz jednog ugla nema mnogo smisla. Da. Evo, gledamo sad neke slike sa raznih mesta na svetu. Berlin, na primjer. Ovo je Berlin, da. Radili ste i u Americi i svude po Evropi, u Dubaju čak. To mi je, na primjer, bilo interesantno. Dubaji i umetnost. Gde se susreću? Dobro je da to sad spominjete. Ove nedelje se u Abu Dhabiju otvara Louvre. Dugo se pričalo o tome. Da, da. Beograd i Dubaj se susreću, ali 10 godina kasnije, zato što taj veliki priliv kapitala koji pokušava brzinski da razreši stvar, ne možete da kupite parama sve. Mislim, neki razvoj mora da se pravi sistematski, polako i temeljno. U Dubaju treba sad održati to što je Dubaj izgradio. Mislim, ja sam videla pred mojim očima Dubaj kako se gradi. Radila sam za jednu korporaciju koja se bavila kulturom. Ali sasvim je velika razlika između kulture kao masovnog sredstva i kulture na nezavisnoj sceni u katakombama. Tako da veliki su kontrasti uopšte u mojoj karijeri. Tu ja se bavim i pisanjem i predavanjem na različitim školama po svetu i kustoskih baš praksi, kako kroz izložbe da napravite neko znanje. Ali i izložbama samim. Da. Da. Kako ste uspjeli 6 jezika pored svega toga da naučite? Ja mislim da ti je malo i genetike, ali kaže jedan filozof nemački, Wittgenstein, Wittgenstein kaže granice mog jezika su granice mog sveta. I onda ja pokušam da proširim moj svet. Znatiželja sam. Građanka sveta u pravom smislu reči, ne samo u ideji, nego i u realizaciji. Treba osvojiti sve to što ste vi osvojili. Stvarno to je zaista fantastično. A sada ste u savetu za bijenale, je li tako? Konkurs iduće godine u Veneciji. Otvoren je konkurs pre nekoliko dana sa temom Slobodan prostor, je li tako? Slobodan prostor, da. Narednih mesec dana do 4. decembra otvoren je konkurs za izlaganje u Srpskom paviljonu na Venecijanskom bijenalu. Za one koji ne znaju, mnogi znaju, ali to je jedan prelep paviljon koji je izgrađen davno. Mi smo ponosni. On nema cenu, zato što mi taj paviljon u Veneciji sada ne bi mogli da kupimo kao država. Mogle bi da ga kupe neke jako bogate države, ali i Srbija nikad ne bi mogla da ga kupi. I zato je to prava mogućnost za izlaganje za susret ta dva sveta. Ja sam imala sreću 2 puta u životu, 2007. i 2013. da radim na tom paviljonu direktno, ne samo kao član saveta. I zaista su te dodirne tačke između Venecije i Beograda i Srbije u tom paviljonu značajne. Da, kad smo već u priči oko veze Srbije ili Jugoslavije sa svetom, sjajan mi je podatak, stvarno nešto što se priprema za narednu godinu u čuvenoj MoMA u Njujorku, u čuvenom MoMA muzeju. Šta će to biti? To je jedna velika izložba posvećena arhitekturi stare, odnosno modernističke Jugoslavije, tako da građani koji budu otišli u MoMA moći da vide i recimo naselje Cerak, Vinograd ili blok 19A, Novobeogradski blok. Tako da, rekli bi neki ljudi, iste godine je Sava centar otvoren kao i Bobur u Parizu. Čak i Sava centar malo ranije otvoren. Renzo Piano, čuveni arhitekta, je radio to parizsko zdanje. Ali ljudi koji dođu iz sveta i vide Sava centar, oni kažu ovo je bolje od Bobura. I ljudi iz MoMA su to prepoznali i predstavit će sve te objekte na svetskoj sceni. Da, interesantno kad ste pomenuli, stvarno nikad mi nije palo na pamet, ali to je nekako vrlo slična estetika. Da. Da, i to će trajati neko vreme, pretpostavljam. Da, to je jedna jako značajna izložba, priprema se već dosta dugo i mislim da mi zaslužujemo to mesto, ali svako ga zaslužuje. Svaki problem koji se pokušava da se razreši kroz arhitekturu i umetnost koji ima smisla, bit će prepoznati. Da, ovo je nešto kod nas, je li tako? Da, to je jedan fantastičan prostor u Ritopeku. To je bilo pre par godina, ali ovo je sad već engleska. U Ritopeku, nećete verovati, iznad Dunava postoji jedan fantastičan prostor za izlaganje umetnosti koji je umetnik Dragan Ilić pokrenuo. Ogromne su prostorije i taj projekat smo radili, ovo je sad već New York i od Ritopeka do Njujorka u 15 sekundi, ali to je baš život. Ali to je tajna
tog uspeha, zato što jedno nije veće od drugog, jedno i drugo idu zajedno. Da, i tako pomešano potpuno sve... Da, u ovom kontekstu i u ovoj priči potpuno sve ide jedno s drugim. Pa ovo je Venecijansko bijenale, da, 2013. Ovo je u observatoriji, jednom fantastičnom zdanju, Beogradska observatorija. Da. Ne znam, ti paviljoni u toj observatoriji izgledaju kao da su u venecijanskim Đardini. Da. Za mene. A mnogi ljudi to ne znaju jer nikada tamo nisu ni bili. Da, to je na Zvezdari. Da. Ovo je sad Kopenhagen. Ja sam napisala jednu knjigu za jedan kolektiv. Dve umetnice su u pitanju. Ovo je na Kolarcu. Ne znam koliko kilograma ratluka ima. Jedan jezik, jedan narod. Ljudi su uzimali i ovi... Slatko. Umetnost je toliko široka i toliko divna za one koji u tom svetu žive. Naravno, treba se za to i roditi, a treba se dosta i obrazovati, jer bez toga nema ništa. Pa ima sigurno to i malo sudbine, ali svakako ne može, mislim, bilo koga ne može da... Gledam sad ljudi, zaista su željni umetnosti. Oplemenjuju umetnost, zaista. Daje vam neki smisao koji je viši od vas samih. I deo ste jedne priče gde se istina drugačije tumači. Pozitivno u svakom slučaju. Šta je sledeće za vas? Šta radite sada? Pa nekoliko međunarodnih predavanja, intervencija u nekim muzejima. Ja ne volim da pričam unapred, uvek volim retrospektivno. Aha, dobro. Ove nedelje, na primjer, mogu to da kažem, na Beogradskom fakultetu dramskih umetnosti biće jedna velika konferencija o populizmu, medijima i našem društvu, a sledeće nedelje idem na jednu međunarodnu konferenciju. Medija se nismo dotakli dovoljno, ali sad više nemamo vremena, pa bih ja voljela da se nekad vidimo ponovo, ako ste raspoloženi, zato što i tu može svašta da se kaže, a kroz prizmu umetnosti. Ja verujem da smo barem sad otvorili neke prozore. Majo, hvala mnogo na vremenu danas. Maja Ćirić, kustoskinja i istoričarka umetnosti, bila je gošća N1. Doviđenja.